Boga mi, ja sam mislio, moj djede, da će oni mene nazvati, reći, oženio se djed, mašala. Čega? A moj djed otišao u krevet. Da sam zdravi još 10, 15, 20 godina, oženio se ne bi. Ne bi pokvario svog ratluka i ne bi svoju djecu ucvijelio, jer sam imao taj iskustvo. Ja malo našalim s tobom. Nije to. Znači šta moraš, tebi govori. Nije to, moraš se ti našaliti. Meni su još neki govorili, dok sam, kad mi je te žena ono umrla, pa prošlo 5-6 mjeseci. Ali ja ba troži, pa se oženi. Sad ste mi to rekli, nemojte više. Jer moja je rodbina, naljutiću se na vas. Ja volim evi rahatluk i evi mir i ne ima niko da mi ono, kvoca. Jer jarane, ja sam imao i ženu. Uvijek je zadnja moja bila. Izutra ustanemo pit kavu, ženo je vaku, ćemo je vaku. Ona šuti, šuti. Kaj djede, rekao ja, evaku. Dobro, kako ti kažeš. I moja zadnja. Imam i Alije živog. Evo ga. Gdje je on? Evo me vamo. Šta je to, Aljo, moj drag? Evo. Salam, Alijek. Alijek i Musela. Ako ne postiš... Hvala vam. Hoćemo tam opet u sobu. No, evo, ću ti lakše tu da sjediš. Moram i tam. Mogu ja prijeći tam. Hajde. Ja, moga, Alije. Od nove godine... Pa šta je to bilo? Bolnica, ne znam šta me svrze. Bolnica ja. I tam vam, evo, čovjek posudio je u bolničku kreve. Hajde onda ovako, čovjek ti lakše, onda vam u sobu. Ajmo tam ćemo. Aj. Šta ima direktore? Evo ti, evo ti, sa obrazom sam ti došao. Stvari, sponsor naš disk. Vašo i živinica. Vaš i živinica. Da su zdravi i živi i vi i oni. Amin baš. Ja. Od nove godine me steže. Šta je čako, ne znam. A šta je problem? Steglo te nešto u plućima. Šta je bilo? Pa i u plućima i... Inako me nešto, srce slabo radi, od 35 do 55%. Gubi mi kisik u glavi, ne mere srce da ispumpaje kisika koliko treba u glavu. I eto tako da sam od nove godine, od 8. januara, ošao na internu, bio sam do 18. 19. Zapravo 18. 19. dana sam bio. Otala su me uputili kući, a gor u plavu polikliniku da uradim CT pluća. Išao sam gor, to uradio. Primiše me gor 5 dana na, samo kao pretrage, nijesam za nji. Pluća dobra. Sve dobro, samo eto ovaj... Što je... Ovaj.
I od tada, eno vidi, gledaj, infuzije primam, odem u hitno, primim infuziju kože, Slavinovići plućnu, gore da nijesam za njih. Čekaj da ja sjedim kod tebe. A ja? Da mogu se primat, ću onda još se primat. E, tako, samo tako sjedi. E, ako se već namjestio. I eto ovaj, tako da sam evo od nove godine. Čekaj, ja i ti smo se vidjeli sedam mjeseci, ja mislim da je osmi već. Pa ja, ti si meni tad bio mašala kumoma. Bio dobar. I još da ti kažem, ne mogu da vjerujem da se za tako kratko vrijeme da se tako deš, ono, da se... Azrael kad dođe, on ne pita, samo mu ja govorim, nemoj Belko, man imao starije, ba, iđi tamo. Nemam ja puno godina. Man nemam ja, šta mi je 48 godina. Pa ja. Ili 48. godište, 2. januar. 48 godina. Ma ja. Ali nije te to napustilo. Vidim ja da se ti još uvijek voliš zezati. Jako, ma šta ću, odem gore kod dole, kod doktora i kažem nama, ko hudo muško. Ja. Oni viču, kako Alija? Reko, lijepo. Ne znam, ženama je sad dato veliko pravo, ali majka mu stara ima budala, pa ubije ženu. Ubije ženu. Sjećaš se onaj dan kad sam bio kod tebe, već je bio Belaj. Jest. Tačno bilo ono u Gradarcu. Ja. Ali eto, budale ubiju ženu. A šta će je ubiti? Ako ne može sa njom živjeti. Idi ti seb lijepo, fino, a ja ću seb. Svako na svoju stranu i Allah ima. Svako na svoju stranu. Evo ti, samo neću ja i mentovat. Ženio se jedan i živio sa ženom duže vremena. Nađe im se muško dijete. Živjeli su jedno 8-9 godina. Dijete je naraslo, 9 godina dijeto. Dijete u školu išlo i mati mu padne. Možda nakon mjesec, dva, tri, ne može ništa da radi. Kad prošlo jedno 8-9 godina, ona njeg iškolovala i neki mu zanad dala. I on je malo počeo, de sine, baš ženi se. Ma mati, neće tebe niko usluživa, ona nigdje neđe, ništa ne radi. Kad jedan dan, iđi baka je sine od Amidže i zatraži kola i konja, da me malo provozaš kroz selo. Ode je sin, da mu Amidža konja, jer mora ona s autom. Ali brzo auto prolazi, znaš. I ona sve sine, čija je ono kuća, čija je ono, o, bome se selo izgradilo. Kad izašli jednom stranom, drugom je vratio sin kući. Kad desi hođu. Šta je to, ba? Vidi, mal ne imentova. Dobro je, nisi rekao, nisi. Ja. Kaže, ma eto, mati bolesna, ovaj, pa malo je provez, da je provozam kroz selo da vidi što je selo izgradilo i kako je, šta je. Kaj, znaš ti šta ćeš? Kaj, šta, efendija? Kaj, ponudi mater da se uda. Ma džeću, efendija, bola ne bio. Mati, vidi, bolesna, zamolila me da je malo provozam kroz selo. A ona se ozdol propi, sidjela je napol kola, pa njeg je ozgore po glavi. Kaj šuti ti, bolje hođa znao. Nemoj mu proturijeti. Yes.
Šuti ti, kaj bolje oža zna. Vidiš ti to. Ko nešto je bi krivo. Ja, što znači, oža bolje zna, ovo stvarno bi se udala. Ja, vidiš ti, pa dobro. Ja. Što ti reče, ne daj Bože nikom samom biti. Maj, ja. Prošli put si mi to pričao. Jest. A evo sreća, hvala Bogu, ti, u tebe, kod tebe je puna kuća, naravno. Ja da ti kažem iskreno i pošteno, volim, imam dvije čerke. Jedna je u Sloveniji, jedna evo je tu u Baršigovcima. Ova mi iz Baršigovaca dolazi non stop, juče je bila kod mene. I ona je njena čiji. Ima dvije čerke, jedna ide na neku praksu gore u plavu bolnicu na Gradini, a jedna ju je tu, ima dijete. Mm-hmm. I dolaze mi jedna i druga ti unuka, i ta mi čiji dolazi, ova me stalno zove iz Slovenije, vidimo se preko Vibera i popričamo. Kad god dođe, i ona živi tu u Baršigovcima, kad god dođe kući, dođe kod mene, obiđe me. Onda sin, nema govora, stalno, babo kako je ovo, ono, snaha, unuka, evo i unuka je ostala na polno, najdje u medresu, u školu dole. I ona, imam jedna udata gore, u Džebarima, kod džamije Džebarske, blizu je tu. I ona me stalno zove, ta unuka. Imam sedmero unučad. A sedmero praunučad. Mašala. Ja sam čovjek bogat, mogu ti reći, neki dan sam bio u Tuzli kad zauzeli neku priču. Zvali me opet goru u Slavinoviće na neku kontrolu. Kad ja sam molio, dajte da ostanem kod vaga. Ne, ali ja nijesi za nos. Lijepo izgledaš. Ja, nije to. Nemaš na plućima... Možda nalazi, dobri. Nemaš na plućima ništa. Krv ti je još dobra. Jedina je mana što ti srce slabo radi. Imaš srčanu manu, a mi tu ne možemo ništa učiniti. Pa sve do Božje volje. Kad sjedimo, ono, skupilo se u onoj čekaoni onda, kad ja neko nešta. Rekao, ja sam, ne mre biti zadovoljni. Dođe, povadi, čeka je krv dole u tudle. Rekao, nek vodi. Ja imam kod će krompira. Snaj, kažem, da nam nešto napravi, da jedemo naš krompira u špore. Javi se slobodno. Sin me zove s posla. Molim. Evo me sad na nam razgovaram. Ja, evo, došao je. Aleikum selam. Pa eto, dobro je. Ma, šta ja znam? Ja. Ajde onda. Hoću, ali će mu salam, posalamim jadna. Šta kaže, nekoliko propali firmi, šta je rekao? Posalam jadna na direktora, kako si mu ti rekao kad nekoliko propali je firmi. Kad rekao, jedemo tu jednom obrok, se snao sad nam promijeni malo hranu. Ona karlju na tepciju. Jedine, ne sremoti me. Neće nama da nam ništa pravi. Deba, ne, nego... Deba snao promijeni hranu. Ona nastavi u šerpi krompire i još viće. Ako se s oguljinom jede, jači su mišići. Ja.
Ja, ona. Ja. De nam ba snao promijeni hranu na pire. Napravi. Ili neku čorbu, sve od kompira. Kad ovaj jedan vici, pa što bolan tako što ne, ja bi krenuo u dom. E, moj rekao, Jarane, a ne bi dao svog rahatuka ni zašto. Ja kad hoću izađem pred kuću, malo prošetam, kad hoću uđem u kuću, snaha pita, djede, de reci šta ćeš jest. Ja zahvalan i zadovoljan na tome i tako. Kad sad ovo ljetno vrijeme, treba luk da se sadi, da se krompir sije. Mati naredila čerke, mati bolesna. Deba sine, iđi u njivu. Posadi malo luka, posiji krompira, zagrni. Dobro. Kad čerka izutra ustala i zapjevala, mila majko kaže, kakve imam jada. Grlo moje potrefila suša, radit mrsko, a pogača duša. Eto ti. Oh, brate, kad zamiri, nema ništa bolje. Ja, eto. Imam jedno dvojicu, trojicu jarana, pjane su, brate. Kad izutra dođu ovdje pred prodavnicu, zapjevaju. Kaže, neko voli vino pravit, neko voli liti. Ja se u to ne razumim, samo volim pit. I Demir, kaži, kako je sad trenutno zdravlje, se dobro osjećaš? Pa znaš šta je? Dođe mi dan, dva, tri, dobar, ne mre bit bolji. Možda vrijeme. Malo haman i vremenom. A dođe mi dan, dva, tri i pet, samo ležim i ovako se naslonim i čovjek jedan čuo. Metao sam jastuke ono iza sebe i šta ja zna. I dao mi bolničko u kreve poslovaju. Nazvao mi sina i sin ošao dovezo i sad mi fino. Imao dugme koliko hoćeš podigni gor. Podigni na sredini, još malo ispravi kako hoćeš. I znaš šta. Iznenadio si me kada sam te nazvao ovaj, na telefon, kada smo se čuli, kada si spomenuo bolnički kraj, baš sam iznenadio. Šta se dešava? Imam ja jednog jarana, nije sam te mogu odmah prepoznat. Imam jednog jarana, Adnana Istuzle. Evo sad kad sta. Eno mi donio za gledanost televizije. Mhm. I dobijem od njih za godinu dana. Eno što staji onda, dobijem usivač ili mikser ili šta hoću ja. Evo imam dva onaj usivača, ali to dobri usisivači, silu jedno. Taj mi Adnan Istuzle to sritu. Imam jednog Adnana iz Gračanice kod Oboja. Neki dan mi je dolazio, nazvao je me, ali ja imaš kiselu pekmeza, imam. Pošto ti je 10 kila, to je dovu sam po 18 maraka. Hoš sevka je hoću, daš ti po 15 maraka. Eto me odmah. Sutra ka eto me. Dođe sutri dan, u kantu mu nasuo 10 kila. Izvagali kantu, daru odbili. Kaj, pa što je to, stavi više. Pa je svidio koliko je bilo kante. 600 grama kante i odmah 600 grama mora bi više pekmeza. I dam mu ja, on meni dade 150 maraka i malo posjedili. I ode. Imaš li slatkog? Imam. Doću, ali ja
dok vidim ovaj slatkog uzem možda 10, ja 20 kilo. Pekmeza još imaš na stanju, jel? Imam pekmeza još. Znam da si mi pokazivo ljetu. Jesam, Boga mi. Imam pekmeza još. Dolazi narod, uzima. Ovaj, a imam još. Koje sve vrste ima? Da ponovimo. Imam kiseli, imam slatki, imam od divjake jabuke. Mm-hmm. Imam i sirće, pravo sirće od divjake. Kaže, mora biti sirće i od kisele jabuke. Ne može. Od prave divjake ja znam. Zapamtio sam djeda, zapamtio oca, mater, da su od divjake jabuke sirće. I to je najbolje sirće. Jer ono stvara i kugljivu neku ovaj, u sebi. I kad dođe do neke teže ubojice, izvadi onu gljivu, previ na onu ubojicu, izvuče koji ne znam što. Ja. Ja. Lijepo je tako svašta nešto čut. Pa, onda dijete malo, ako dobije temperaturu, 3 kašike vode, kašiku sirćeta, 1 malu kafenu kašicu, malu i manju onu od kafene, šećera ubaci, razmuti i djetu da djet sokić ili ovako, onako, djete popije, rasporedi temperaturu, u roku pola sata temperatura je razrijeđena. Kako treba. Ponovi još jednom za recept. Znači, koliko kašičica 3 kašike, vode? 3 kašike jedeći. To znači supena kašika vode? Jeste. 3 kašike. 1 kašiku sirćeta. Tu supenu? Jeste. Ja. I sad 1 malu kašicu šećera. I sve umutiti. I da dijetu. I tu izgleda kao sok. I dijete će to, ja mislim... Dijete popije, ja sam sa unučadima i sa svojom djecom i sa unučadima. Moje, ni unuče, ni moje dijete nije ošlo doktoru ovaj, od temperature da ima veliku temperaturu. S tim se rasporedi. S time i to je bolje, kaže, okupaj rakijom, ovo, ono. Ovo nema boljeg i bržeg lijeka. Znači, to je to. To je to. Prijeki lijek za temperaturu. Prijeki lijek za temperaturu. Svaka čast što si to podijelio sa gledalcem. Nije, ja znam to. Moje dijete, moj unuče nije ošlo doktoru od temperature. Znao se, dobiju temperaturu. 39, do blizu i 40. Ja to napravim, dam, dijete popije, u roku pola sata dijete već počinje ono malo, u roku sat vremena počinje, igrao sve koji ne znam što. Ja. Eto, spomenuo si da ima i pekmeza, da ima i sečerka, spomenuo si eto svašta nešto ima, ovo je donja lukavica, ovo je dud, je li tako? E, ovo je dud. To si mi pričao da se ovo mjesto zove dud. Ovo je rosulje. Ovo rosulje. Rosulje, ova ulica. Dol kad se dođe, stanica se zove Dud prije. Bio je tu Dud i išli smo dole na autobusku stanicu. Aha. I tu se zove Dud. Kad izlaziš dol pa imaš put za Živince, ima tamo za Tupković, Gračanicu i ova sela tamo što idu. Zelenika i tako. Boga mi, ja sam mislio, moj djede, da će oni mene nazvati i reći, oženio se djed, mašala. Čega? A moj djed otišao u krevet. Da sam zdravi još 10, 15, 20 godina, oženio se ne bi. Ne bi pokvario svog ratluka i ne bi svoju djecu ucvijelio, jer sam imao taj iskustvo. Ja malo našalim s tobom. Nije to. Znači šta moraš, tebi govori. Nije to. Moraš se ti našaliti. Meni su još neki govorili. Dok sam, kad mi je te žena ono umrla, pa prošlo 5-6 mjeseci.
Ali ja ba traži pa se oženi. Sad ste mi to rekli, nemojte više. Jer moja je rodbina, naljutiću se na vas. Ja volim nevi rahatluk, jevi mir i ne ima niko da mi ono, kvoca. Jer jarane, ja sam imao i ženu. Uvijek je zadnja moja bila. Izutra ustanemo pit kavu, žena je vaku, ćemo je vaku, Ona šuti, šuti. Kad jede, rekao ja, evaku. Dobro, kako ti kažeš. I moja zadnja. Zato se ja smijem, znam šta ćeš reći na kraju. Eto, ja ne mogu drugačije. Da ti me budeš zdrav i živ. Amin, brate, da budeš... Ja sam jednostavno morao doći da te malo obiđim, da te vidim. Hvala ti visoko i ovaj, ne imam šta drugu. Selamim sve ljude u Bosni i Hercegovini dobre volje. I da nam dragi Allah da da budemo nikom da se ne dešava neko zlo. Nikom. Ne pratim na naciju. Kaže, osuje crkvu ili ne znam nešto. Ja kad bi ošao nekom, Srbinu ili Hrvatu, i kaže, ošao je u crkvu. Hvala Bogu, kad je ošao u crkvu, neće onaj valjda pop ili parok ili ne znam kako im već više nazivaju, jer sam išao u džamiju, sad ne idem, ne mogu. Nikad nije naš hođa rekao, gledaj pa se osveti nekom. Ne kaže, ako si povrijedio tuđi život, život drugoga, povrijedio si dosta, dosta grijeha, napravio si. I zato smatram i gledam da su i ovi paroci, onda ovaj pape, da i oni sa tom namjerom žele da narod izmire, da bude nam sve kako treba. I da niko nikog ne mrzi i da niko nikom ne nanosi zlo. Dosta je bilo. Dosta, ma ovo je bilo i preko više. I ne znam kako je moglo ovako da bude i da se ovako desi. Ne znam. Ali, evo vidimo, ljudi za svoje stolice gledao bi da ubije 10-20 ljudi. Ma ne bi volan, bio sam 10 godina ili 5 godina ili 4 godine na nekoj vlasti, gdje podaj i drugom, nek i drugi iskusi, nek vidi kako je. Ja sam što tiče toga, u firmi kad sam radio, u izvršnom odboru sindikata, u sindikatu, u radničkom savjetu, ne ima šta nijesam prošao u firmi. U džamiji sam, u džematu našem bio par godina ovaj, gore kao u odborima tim i šta ja znam. Vodio sam ove, bio sam u komisiji za telefone. Bio sam u komisiji za ovaj parno grijanje u školi ovdje našoj. Bio sam u komisiji za parno grijanje u našoj džami. Sud sam gledao da prođem onako kako valja. Bio sam, ukupljio sam za vojsku hranu. Koliko si donio luka ili graha ili ne znam ja bilo čega, ja sam te pravio blok i davo. Nijesam stio i nijesam dao da za me prije nevoliko. Ovdje si baš računao sve. Gledao sam da imam, mislim, da se vodi račun, plus teka što se je pisalo, plus dam ti blok, ostaje meni jedan i ja zadovoljan. Da mi ne može, kao sam vodio grijanje za
ovaj, u komisiji bio za grijanje u škole. Kažem, ja hoću i učestvovat ću, ali neću bez bloka. Neću jer su me neke stvari najedile da sam stvarno gledao da budem pošten, nazvali su me lopovom. I nijesam to sebi više dao dozvoliti i nisam sebi dao da mi to neko predrugojači. Danas životinja ima, vidio sam piliće, čini mi se, su pilići tu. Ima. Imam, uzuo sam svake godine. Uzmem u proljeće 50. E sad sam uzuo samo 30. Imam i dosta. I piletine i mesa i stajadna. Jer imam 3 zamrzivača. To je ja tu sve napunit. To je sve skoro puno. Mašala. E sad opet Bajram ide. I tako da smo se odlučili, ja i sin i snaha, nećemo više od 30. I uzeli smo 30 pilića. Možda ćemo, vidit ćemo, pred zimu. Do sad smo uzimali sve po 50. I odhranimo, mi ovdje koljemo, narod nailazi, de prodaj, nemojte živi bili. Koliko god bi mi plaćao, meni je malo, a vama je puno. A ja sam klao i hranio za sebe. Hranim svojom hranom koju ja znam, protamino, i odmah čim pile donesem, ide 50 kila brašna, klasovna, 25 kila onoga koncentrata. Pa onda uzmem opet 75 kila brašna, a 25 kila koncentrata. Tako uzmem dvije ture. Po 75 kila brašna, po 25. Kad bude finisher, uzmem 50 kila brašna, mislim, samelji, imam svoj mlin. Dobro. 50 kila brašna, žita samelji, 30 kila stočnog pomiješam, mekinja i 25 kila koncentrata. I to se daje pred kraj. To se daje i onda ako ima sira, malo više dam im dan, dva, da im još ono da očisti. Da se ne čuje. I počnem klat. I ovako se ne smiju čut. Ali još sa sirom još nema, još bolje. Onda nemaju masnoći. Ti ja gledam neki kad kolju, to bude debljina bolan masnoće one i onogara. U mene nema. Zna čovjek znanje. Ništa. I kogod mi dođe, zna koji ne zna, nekad ispet cijelo, nekad komade i stavno. Ma dje uzeste kaj ovako piliti? Nijesam je njih džuzo, to su moji pilići. Zaištilići nam tamo gledalci, nećemo više o hrani pričati. Ja. Hvala ti moj, Alija, puno. Pa se ako Bog da vidimo opet, da sljedeći put kad dođem da to bude... Ako Bog da, ako sve dragi Allah zna Bog kako da, ja. I dokle i šta. Ništa mi niti možemo oduzeti, niti dodat. Tako je. Ništa. Sve dragi nas je Allah stvorio, on što hoće, on će nam tako i uraditi. I ništa. Da si mi živi, zdravi ti i tvoja porodica. I ti da si zdravi i živi, tvoja porodica, otac, mati, ako i nima žive, djeca, žena, i da se slažete u kući, nema bolje ko sloga. Sloga u narodu, a ja kamoli u svojoj kući. Bogatstvo. Bogatstvo jedno. I to nije malo, nego veliko. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.